Nakon razvoda, Dejan spreman za akciju, odredio jasna pravila. Dejan Dragojević i Sandra Rešić sedeli su u pušionici i komentarisali njegove odnose sa drugim devojkama. Ova Tara je luda kao struja, rekao je Dejan. Nevena je odbacila Janjuša zbog tebe, dodala je Sandra. Zapostavio sam je, moram da joj priđem, nastavio je Dragojević. Prema svakoj izgledaš kao da je muvaš i to je to, govorila je pevačica. Još nisam ušao u fazon da bacim udicu, nisam krenuo na bacivanje. Bolje više, nego jednu devojku, objašnjavao je on. Šta daješ kao opravdanje? Nećeš vezu, pitala je Sandra. Odmah ja kažem, ako odgovara da se mazimo, pazimo, ljubimo, ne mogu da imam vezu. 5 godina nisam gledao levo i desno i sad opet neko treba da mi kaže da gledam u pod. Ne pada mi na pamet, objašnjavao je on. Kako ćeš da opravdaš taj moment? Ponovo je pitala Sandra. Nemam šta da opravdam, posvetim se jednom u 7 dana, rekao je Dejan. Napraviš ratno stanje, dodala je Sandra. Slobodan sam, šta da radim? Nemam potrebe da se vezujem, nastavio je on. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.